One, two, three. Now I can't seem to find you, darling, since I lost you back in autumn. Don't want to be found. Izvolite. Bourbon. Ovo mesto je novo? Pa ne baš. Koliko dugo niste bili ovdje? U Beogradu davno nisam bio. Dolazio sam češće kad sam bio mlađi. Volio sam da sedim u kafani Kikevac. To mesto je srušeno. Tamo je sada park. Šteta. Ne mogu da zamislim Čuboru bez Kikevca. I bez jedne devojke. Devojke? Ona je imala 18, ja 20. Bili smo zajedno 6 mjeseci. I šta je onda bilo? Ja sam bio mlad, nisam hteo da se vezujem, ona to nije mogla da podnese i adios, bez suza, bez ljutnje. Ko zna šta je sada s njom? Nismo se vidjeli 12 godina. Pa zašto je ne pozovete? Imate telefon. Ema? Da? Pogodi ko je? Samo trenutak, ništa vas ne čujem. Šta ste rekli, ko je to? Petar Lard. Petre? Pa kako si? Pa nije loše. I šta radiš? Svašta. Radio sam po celoj Evropi, Pariz, Minhen. Kako si ti? Kako je bilo koja domaćica? Izmučena. Znaš šta, ja sam u gradu pa sam mislio da se vidimo. Jao, čoveč, ovdje je sve u totalnom haosu. I kuća, i klinac mi je bio bolestan cijele nedelje. I Marko je nešto zakačio, neki virus, ne znam. Ceo dan kuvam čajeve, ko medicinska sestra, po ceo dan. Ma nema veze, ja sam mislio da svratim na kratko. Ko zna kad ću opet biti u zemlji. Okej, jel ti odgovara, recimo, oko dva? Samo se Stefan vraća tada iz škole. Savršen. Ćao. Ćao. Sačekajte me, neću dugo. Dobar dan. Izvolite, uđite. Ja sam Petar. Znam. Ema mi je pričala o vama. Ema, došao je Petar! Emo, dolazim! Sad će. Izvolite, sedite. Hoćete da popijete nešto? Bojim se da nemamo neki izbor, rakija ili pivo. Sve jedno. Rakija domaća Kajsijevač, može.
bolje vas našao. Ljuta, ali dobra. Svaka čast. Lepo vam je ovde. Nije baš prostrano, ali je... Udobno. Da. Marko, jel možeš da proveriš pasulj? Važi. Nisam te čula šta si rekao. Rekao sam, važi. Ema? Petre. Odlično izgledaš. Zaista. Osećam se prastaro. Ne bi trebalo. Ma ne misliš zaista tako. Kako da znam kada je pasulj gotov? Zabodi viljušku. Samo vičeš. Napeti smo, ne spavamo baš dobro u poslednje vreme. Izvini. Doneo sam vam nešto. Kupio sam je u Bagombu. Bagombo? Cero. Wow. Nije još gotovo. A šta je to? Petar nam je doneo kuticu iz Bagomba. A, Bagomb. Jesam dobro rekao? Malo si posrbio. Bagombo. Kaže se Bagombo. Prelepa je. Bagombo. Da sednemo. Neverovatno kako neki ljudi imaju sluha za jezike, a neki imaju tvrde uši i nikad ne nauče. Siguran sam da bi mogla da ponoviš za mnom. Toli. Paka sah nebul, roka ta. Si, note loni, džin ta tonik. Toli, paka sah nebul roka ta. Si, note loni, džin ta tonik. Savršeno. I znaš šta si sad upravo rekla na Buna Simki? Mlada žena... Pokrij bebu i donesi mi džin tonik na južnu terasu. Sad ti je, Marko. Ja. Reci pila, sibba, tu bang bang, libin hru, donas tek. Pila, sibba, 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 tu bang bang, libin hru, donas tek. Pa šta znam, Marko. Moglo bi da prođe. A šta sam rekao? Dečko, daj mi pištolj. Tigar je u žbunju ispred nas. Pila, sibbatu, bang bang, libinhru, do nas tek. To je već mnogo bolje. Super si bio. U Bagombu imaju problema sa tigrovima? Pa ponekad. Znaš, kad im dosadi džungla, oni dođu blizu sela. I onda moraš da ih rasteraš. Inače odoše žene i deca. To je Stefan. Stefane, okači lepo taj kačket. Molim te, pa ne mogu da idem po ceo dan za tobom i da skupim stvari, okej? Okay? Najgori su kad dođu ove godine, pa poče da ih drma pubertet. Ajde, dođi da upoznaš gospodina Larda. Kapetan Lard. A gde vam je uniforma? Pa znaš, ja sam rezervista. A, takav kapetan. Baš lep, dečko. Jel ti se sviđa? Čika Peter nam je donao iz Bagomba. Bili ste u Japanu? U Ceylonu, Stefane. Bagombo je u Ceylonu. Pa kako onda na dnu piše Made in Japan?
Oni to izvoze Japancima, a Japanci onda preprodaju... I oni to čak iz Afrike šalju u Japan. Ja sam uvek mislila da je Ceylon kod Indije. To je ostrvo u Africi, učili smo. Dečak je u pravu. Donet ću atlas da vam pokažem. E pa ja bih morao da krenem. Tako brzo. Žao mi. Pa, sigurni ste da nećete da ostanete da popijemo kafu? Zaista ne mogu, možda neki drugi put. Drago mi je bilo da smo se ponovo videli. I drago mi je da sam tebe upoznao, Marko. Kapetane, mama je bila u pravu. Ceylon jeste kod Indije, evo ga ovde. Samo što se sada zove Šri Lanka, a Bagombo je Kolombo. Idemo. Ej, nikako. Spremio sam se, kupio novo odelo, ništa. Kažu da nemam dovoljno radnog iskustva za taj posao. Znam. Pa nije nama loše ni u Čačku. Zar ne? Šta kaže Bogdanova učiteljica? Razgovarat ću ja s njim kad se budem vratio. Prvim autobusom u 3. Selma? Volim te. Ćao. Is it 'cause I'm growing old? Tell me what it is.